Dobro jutro, dragi gledaoci, još jednom. Naš sledeći gost je Zoran Đorđević, ministar za rad i zapošljavanje. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, boračka i socijalna pitanja. I boračka i socijalna pitanja. Ali tebe je sada zaštavljavi kao da si ministar za penzionere. Mada imamo penzionersku partiju, ali od tebe sve zavisi. Posle povišice, prosječna penzija biće 26.320 dinara. To je preko 5,4%. To je prosječno će biti. Jeste, 223 evra ako gledamo u evrima. Prošle je bila negde oko 211 i to je, znači sad, u prethodnom mjestu je bila 211, sada je 223. Eto, to je neko, da kažem, povećanje. Mi nismo zadovoljni sa tim povećanjem. Mi želimo da bude još više, još veće penzije. Želimo da ta razlika do minimalne potrošačke korpe bude sve manja, da u jednom trenutku možda čak i dostigne tu potrošačku korpu i težimo ka tome. Koliko je dobro državi, toliko da bude dobro i našim penzionerima. 1.700.000 penzionera ima u Srbiji. 730. I svi će osjetiti svi, čak i invalidi rada drugi, treće kategorije koji primaju tu nadoknadu iz PIO fonda i oni će osjetiti i oni boljitak 5% više iza njih. Danas počinje najavljena povišica. Od danas, pa za različite kategorije u narednim danima. Znači od 8 do 13,3%. U odnosu na 2014. da. Od 8 do 13,3% više. Znači od njih koliko su imali 2014. godine. Što ja mislim da je odlična vez za njih. 1.300.000 penzionera kojima nije bila, da kažem, penzija u prethodnom periodu umanjena, oni će imati i sada povećanje. Ove najniže penzije nisu bile umanjene ni prilikom ovog umanjenja za ostale kategorije. Tako je, nismo. Znači, one su bile zaštićene. 26.632 dinara koje je imao, njemu nije dirana penzija. Međutim, bez obzira što nije dirano, oni će sada imati 5% povećanja. Kao što sam rekao, kao što je naš predsjednik obećao, koliko je dobro našoj zemlji, koliko mi svi dobro radimo, koliko su naši rezultati bolji, toliko to treba da se reflektuje i na naše građane, s jedne strane na plate, a s druge strane i na naše penzionere. Znači, ne sme ni jedna kategorija da bude zapostavljena. Evo, ljudi kod nas ne razumeju da čak i Vladimir Putin najavljuje penzionu reformu. Uradio je. I da tako velike zemlje su prinuđene da otprilike preduzmu ove mere koje su preduzete u Srbiji. Imamo izjavu predsjednika Vučića da mu je tokom vožnje kolima rekao Putin, kaže, svaka vam čast za ovo. Samo jeste, ali gde je svaka čast našem predsjedniku? Znači, u pravosti svi moraju da preduzmu te mere, ali su oni čekali da prođu godine pa da preduzimaju mere. A mi smo na vreme, naš predsjednik imao snage 2014. godine kad je bio predsjednik vlade da takve mere sprovede i upravo sada 4 godine posle toga, 2018. godine, mi možemo već da pričamo o nekim poboljšanjima, o poboljšanju materijalnog položaja, o tome da imamo prostora u budžetu, da možemo da povećamo minimalnu cenu rada, da možemo penzionerima da dajemo. Znači, mi nismo čekali. Da smo čekali, verovatno bi sada morali da radimo sve te reforme, što bi bilo daleko, daleko teže. Jer i stara indijanska poslovica kaže, kad trebate progutati žabu, progutajte odmah. Jer će biti lakše, ako se na vreme. Ali penzije su male i ovim članicama Evropske unije, kad gledamo koliko su penzije u Bugarskoj, Rumuniji. Ma mi ne gledamo članice Evropske unije, mi gledamo naše građane. Upoređujete? Mi poređenja, mi naravno moramo da pravimo poređenje zato što kad dostimo kritiku, kad nas neko kritikuje iz naše opozicije da nešto ne valja, mi onda naravno moramo da im pravimo poređenje sa time kako je u nekim zemljama čak i Evropske unije i koliko je Srbija ispred njih, ali nama to nije reper. Nama nisu čak reper ni te zemlje Evropske unije. Mi želimo da budemo daleko, daleko bolji. Mi ne želimo da se poredimo sa nekim zemljama na začelju koje su u EU na začelju, već da se poredimo sa zemljama u EU koje su na vrhu. I to treba da nam bude neka granica. Ukoliko sebe vidimo tako daleko, verovatno ćemo jednog dana stići i tamo. Ako gledamo sebe nisko, naš cilj će biti mnogo nisko i onda verovatno ćemo se uvek porediti sa tim zemljama koje su niže. Mi smo i ranije u prošlosti uvek se poredili sa nekim mnogo razvijenijim zemljama. Nema razloga da se sad poredimo sa ovim mnogo niže. Ljudi se žale, zašto Srbija
kao država kad dođu strane investicije, ne uslovljava te strane investitore da povećaju plate radnicima, oni svi drže se do tržišta rada, prosječne plate u Srbiji i oni u skladu s tim usvajaju. E sad, negdje su bolja socijalna prava, zna se kad se čovjek zaposli u nemačku firmu, u italijansku, u neku koreansku, drugčiji su uslovi u svakoj zemlji, evo vidimo da, da nije bolje ni u ruskim firmama, govorimo NIS-u i Gazpromu. Okolnosti, ambijent koji je nasljeđen je bio loš. Uslovi su bili loši. Velika nezaposlenost, niske plate, loše obrazovanje, loš kadar, nismo ulagali u radnu snagu. Znači, mi ne možemo, koliko god mi sebe voljeli, da više cenimo od onoga što imamo. Ako želimo da budemo realni, jedino na realnim osnovama, ukoliko podvučemo crtu i vidimo šta smo mi i šta želimo da budemo, i naravno ulažući u sebe, možemo jednog dana da dostignemo neki viši nivo. Ne možemo da kažemo dajte nama mnogo veće plate kada nemamo radnu snagu koja treba da dobije tu veću platu. Ali ako ulažemo u radnu snagu, ako ulažemo u obrazovanje, ako radimo prekvalifikaciju, ako otvaramo radna mesta, ukoliko stoji konkurencija među radnom snagom, i to jeste, i mi smo pričali na socijalno-ekonomskom savjetu, znači konkurencijom, kada imamo konkurenciju, kada je potrebna radna snaga, sami poslodavci će tražeći kvalitetniju radnu snagu da daju više pare. I vidite da to ide lagano na bolje. Verujem i ubeđen sam u to, ne bih radio ovaj posao, da nisam uveren u to, da mi možemo da imamo mnogo veće plate, mnogo veće penzije i da budemo rame uz rame sa nekim mnogo razvijenim zemljama. I mnogo bolji položaj radnika. I bavimo se i time. Naravno, dijalog mora da postoji. Ja kažem, uvek problemi nastaju tako što nema komunikacije. Sada postoji redovna komunikacija i sa Unijom poslodavaca i sa sindikatima. Mi u nekim stvarima se razlikujemo i imamo različita mišljenja i to je dobro zbog dijaloga, zbog kvalitetnijeg rješenja, ali ono što je nama najbitnije to je da znamo šta hoćemo od naše zemlje, šta želimo, kakvu poslovni ambijent i kakva prava želimo i zaštitu i bezbednost na radu za naše radnike. Tu nemamo uopšte razlike između i poslodavaca ili sindikata. U inostranim investicijama ili... Ne, kod nas je zakon jednak za sve i svi moraju da poštuju to. Nažalost, neki ne poštuju. Kažem, posljedica nekih ranijih vremena je to da naši radnici imaju, ja mislim, neki od njih pogrešan utisak da oni treba da su oni krivi za tako nešto. Poslodavci koji ih teraju, koji im ne daju adekvatnu zaštitu na radu, su krivi za tako nešto i oni ne treba da beže od toga. Kada dođe inspekcija rada, ona proverava poslodavca i sve ono što je u skladu sa zakonom... Bez obzira da li je strani poslodavac ili domaći. Nema razlike. Ili je neka kada inspekcija javno uđe, preduzeće... Inspekcija kada dobije nalog, ona ne vidi da li je vlasnik stranac ili domaći. Ona ulazi u privredni subjekat i gleda sve ono što privredni subjekat, odnosno onaj koje je vlasnik trebao da preduzme u skladu sa našim zakonom. Kod nas ima i šala i čak jedna emisija koja se zove državni posao. Da je državni posao sigurica i iako nisu plate velike, ali je to nešto sigurno, čovjek je obezbeđen, radit će u državnom strukturi doživotno, do penzije. Pa vidite ovo što sam ja rekao. Kada budemo napravili, a idemo ka tom ambijentu, da ko kvalitetnije radi, bude više i plaće. To u državi, kad radite državni posao, je nemoguće. Ukoliko sebe vrednujete više, ukoliko radite više i plaćeni ste tada shodno tome više, onda će ljudi bežati iz države i odlaziti u privatni sektor, jer će želeti da naplate svoj dobar rad. Kada imate neku, da kažem, liniju koja je poprilično jednaka i gde nemate čak ni u privatnom sektoru te naknade koje su u skladu sa vrednostima, odnosno koje vi postižete, odnosno uspehom, onda naravno vi kažete čekajte, pa onda mi je sve jedno. Radio, ne radio, isto mi je. To je neki ambijent koji je stvoren od 2000. do 2012. I naravno da su svi bežali, pogotovo u okolnostima kad ste vi imali od 2000. do 2012. gašenje kompanija, bežanje iz Srbije i tako dalje, gde vama takvi poslovi nisu bili sigurni. Onda ipak državni posao siguran, ima neku zaštitu.
Sad imate jedan potpuno drugačiji. Ja verujem da ćemo mi u državi malo da se bavimo, i to radi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, malo i državnim poslom i potpuno jednim drugačijim pristupom samom odnosu prema poslu u državi. Tako da verujem da će to, da kažem, komešanje između privatnog i javnog sektora u perspektivi u narednim godinama da se dešava, i da ćemo da se borimo ravnomerno, sada ja pričam iz ove perspektive iz države, zajedno sa privatnim sektorom, da privlačimo one koji su najkvalitetniji da rade određeni posao. Zašto je opet odloženo na primjena zakona o platnim razredima? To morate pitati ministra za državnu upravu, lokalnu samoupravu. Ali ja verujem da je to odličan zakon. Mi kao ministarstvo smo radili u tome i kao vlada smo pričali dosta o tome. Verujte mi da je to stvar budućnosti, da to svakako treba da se desi. Jer bez toga nema velike reforme. To je vrednovanje posla prema onome čemu poslu kako vi radite, upravo ima veze indirektno i sa ovom temom. Jer isti posao u državi kada obavljaju na različitim mestima treba da budu vrednovane isto. Ja ću vam dati samo jedan primer, naravno ne utičući u to, jer smatram da medicinske sestre i predsjednik je to, mislim, negde rekao da su u prethodnom periodu malo plaćene i mi imamo čak i odliv medicinskog osoblja. Ali evo daću vam primer da u socijali medicinska sestra, sad svakom je njegov posao najteži, ali u odnosu medicinska sestra koja radi u domu, u ustanovi koja se bavi mentalno obolelima, sa posebnim potrebama, sa decom, ima 10% manju platu od medicinske sestre u domu zdravlja. Što jeste malo, da kažem, da li sad treba da ima istu, da li treba da ima višu, da li treba da ima za nijansu manju, ali ne smatram da radi 10% lakši posao. Ali predsjednik države je pozvao medicinske sestre da ostanu u Srbiji, jer ćemo ostati bez medicinskih sestara, jer velika je potražnja za medicinskim sestrama na zapadu. Pa, dobijaju ko zna koliko veće... Vidite šta je problem. Evo, gledajte. Čak kad imamo... veće potražnje nego za lekarima našim. Jedan je problem visina njihove plate. A drugi problem je kad vi imate medicinsku sestru koju recimo ministarstvo primi da radi u nekoj ustanovi gde brine o najstarijima ili onima sa posebnim potrebama, gde ima određenih teškoća i težinu svog rada. Ja, ministarstvo kad primi tu osobu, i koliko god je ona kvalitetna, ukoliko pokaže i radi i vredna je, prvo mesto koje se ukaže bilo gde, u domu zdravlja ili u bolnici, s obzirom da se radi o državnom organu, ona vrlo lako pređe tamo bez konkursa. Meni ostaje upražnjeno mesto, gde ja opet treba da tražim saglasnost vlade itd. Ona prešla za 10% veću platu i sada, po njenim rečima, lakši posao. A onda odatle... Ukoliko se stvori uslovi, ona odlazi u inostranstvo gde ima opet veću platu. Ali to su svi problemi kojima se mi kao država bavimo i nisu jedini. Znači, nisu samo, da se razumemo, medicinske sestre jedine. Ovde dajemo primjer. Tu su i vozači, i zavarivači, i informatičari, i profesori. Govorilo se ranije o lekari, odliv mladih, školovanih ljudi. Međutim, sada je na tapetu odliv majstora, svih zanata. Od vozača gradskog saobraćajnog preduzeća koji dobijaju na zapadu plate od 2.000 do 5.000 ako rade prekovremeno, razni električari, mašin bravari, vodoinstalateri, svi veoma lako tapetari dobijaju posao na zapadu. Znam, kažem, mi moramo da se borimo s jedne strane da pokažemo veću brigu prema tim ljudima, što nekada nije samo materijalna, naravno, materijalna, finansijska je najbitnija za njihovu porodicu, a s druge strane i taj neki društveni ambijent u kome oni žive, okruženje, kvalitet života itd. I to su sve neki aspekti koji zadržavaju radnika ovde. Svakako postoji jedna stvar na kartu na koju mi uvek možemo da igramo, koja svaka zemlja može da igra, kad kažem i o našim građanima, a to je da je Srbija jedina njihova domovina. Oni ovdje imaju kuću, ovdje jedino neće biti stranci. Imaju rodbinu, imaju sve. Generacijski u drugim zemljama su uvek stranci. Nekoliko generacija je tu radilo i oni, ako imaju koliko toliko pristojnu platu, oni će bolje živjeti ipak ovdje sa mnogo manjom platom nego na zapadu. Gde nemaju ni stan, niti imaju... I kako god mi pričali o ljudskim pravima u inostranstvu, najviše se poštuju ljudska prava u Srbiji. Naši građani su ovde građani prvog reda. Ne postoji varijanta da bilo ko od njih se osjeća drugačije. Ovo je njihova domovina i mi ćemo naravno
pored svega ovog brige da s jedne strane pružimo jednu društvenu odgovornost prema njima, s druge strane da poboljšavamo materijalni položaj i znači, ići na tu kartu da ovde neće nikada biti stranci i da ovo je njihova zemlja. Ali evo imali smo jednu situaciju da u početku kad su dolaze strane investicije bila je ogromna nezaposlenost i bili smo prisiljeni da se nađe posao kakav bio i da Srbija subvencioniše radna mesta, i, jer smo videli i Slovačka i razne druge zemlje su nudile još više. Mi ne razumemo, kaže, strašno je to što su dali 10.000 po jednom radnom mestu. Mi imamo situaciju, na primjer... Samo, Marić, jedna stvar, pošto to vidim da non-stop... svi to ponavljaju. Ponavljaju, ali i mislim da smo mi x puta rekli iz vlade i predsjednik je naš to rekao. Nisu samo strani investitori povlašteni. Svi imaju ista prava. Znači, ista prava i domaći... Znači, ukoliko vi danas osmislite i donesete projekat u vladi Srbije da hoćete da otvorite fabriku u Srbiji, iste uslove ćete dobiti kao i neki stranac koji dođe, čak ćete imati primusu, jer mi želimo više vama da damo nego nekome drugom. Znači, pozivamo naše ljude da mi manjkamo projektima, da dođu sa dobrim projektima. Srbija danas je zemlja koja ima mogućnosti, ima finansijskih sredstava i želi da pomogne našim ljudima da otpočnu biznis u Srbiji. Samo dajte ideju i dajte projekat. Ali ovo, često ne razumemo šta znače investicije u svetu. Pošto čitam šta se dešava u regionu, ja sam bio šokiran kad sam video da je verovatno najmoćnija firma u regionu Pliva, farmaceutska industrija iz Hrvatske, koja je prodata za prvi put preko 3,5 milijarde dolara, sad je nekoliko puta preprodao, to vredi milijarde, otvara jedan pogon u Novom Marofu i 100 miliona investicija, 100 radnih mesta. Već u tim novim tehnologijama radno mesto znači milion evra, a ne 10.000 što smo mi šokirani. Znate kako, mi smo pričali u vladi, da ću vam primjer jedan drugi kad su pitanje investicije. Vi ste dali strane, ja ću vam dati domaće banje naše, koje su neke od njih zapuštene i koje stoje, a vi svi znate da taj potencijal koji Srbija ima je sada vrlo, vrlo, vrlo malo iskorišćen. Kad vi date čak nekome, ajde sad kažemo, bilo ko da dođe, sad stranac ili domaći, hoće da uloži našu neku banju i čak mu vi subvencionišete i pomognete da otvori. Vi niste pomogli samo da se otvori ta banja, taj deo mali, već pomažete cijelu lokalnu samoupravu. Tu će niz nekih aktivnosti da se rodi umeđu vremenu, a po pravilu banja i lokalna samouprava danas, koja ne radi, je poprilično na nekom niskom nivou aktivnosti. Vi automatski otvarate nova radna mesta, počinju da se bave turizmom, izradom suvenira, ugostiteljskim uslugama, počinje da se radi, počinje da se plaća porez, počinje da ubire porast ta lokalna samouprava, odatle ulaže u školu, gradi put, kreće nešto da se dešava. Vi faktički novac koji uložite, vi šestruko ga vraćate. I time dižemo mrtve gradove koji su tako je, bili dolina gladi. Onda ljudi žele da ostanu. Onda taj neko koji otišao u inostranstvo kaže da, eto, moja lokalna samouprava, sad je banja neka, ja sam sad umeđu vremenu zaradio nešto, dajte da se vratim, da otvorim nešto. Tako vraćate i ljude nazad i tako podižete mogućnost da ta lokalna samouprava živne i da počinje da živi. To je ono što je ideja vlade Republike Srbije. Gospodine Đorđeviću, hvala vam mnogo. Samo još jedna stvar. Evo, pre nego što odem. Penzionerima i našim zaposlenima poruka je koliko bude bolje državi, bit će bolje i njima. Radimo svi zajedno, radimo. Evo, bilo je velika neverica da će platiti. Bilo je, ali evo ja vam kažem. Ali evo, to se desilo. Transparentno, govorit ćemo o tome kakvi su rezultati, koliko budemo prezentovali da je dobro državi, koliko budemo imali suficit ili koliko budemo dobro radili, to će sigurno da se reflektuje na sve naše građane i na penzionere.